Dobrodošli na kanal Ivana u kuhinji. Danas za vas spremam jedan izuzetno kremast kolač koji se naziva Do neba. Korica je izuzetno mekana, sadrži orahe, a filovi su od čokolade i vanile, što je dobitna kombinacija za sve generacije, prelivene glazurom, zaista fantastičan kolač. Ostanite sa mnom do kraja da saznate kako se ovaj divan kolač pravi. U šerpu koja sme na vatru stavit ćemo 1 litru mlijeka, a u drugu posudu sipat ćemo 500 ml mlijeka. U posudu gdje je litra mlijeka stavit ćemo 10 kašika šećera, jedan vanil šećer, a u posudu sa pola litre mlijeka stavit ćemo 3 kesice praška za puding od vanile i 4 kašike gustina. Zatim ćemo izmešati i zakuvati u litri mlijeka koje smo stavili na šporet da provri. Kuvat ćemo dok ne postane gusto, dok se ne zgusne kao puding uobičajeno što kuvate. Skuvani puding prekrićemo stretch folijom i staviti sa strane da se potpuno ohladi. Za koru ćemo razdvojiti 5 jaja, belanca od žumanaca. Belanca ćemo umutiti u čvrst sneg. U žumanca ćemo dodati 6 kašika šećera i zatim ćemo sve dobro izmutiti mikserom dok ne postane svetlo žute boje. Umućena žumanca dodat ćemo i belanca i sve ćemo dobro izmešati sa varjačom. U smesu ćemo redom dodavati 2 kašike kakaa, 1 kašiku ulja, dve kašike brašna, pola kesice praška za pecivo, promešat ćemo. Zatim ćemo dodati 10 kašika mlevenih oraha. Sve ćemo dobro izmešati. U pleh ćemo staviti pek papir. Zatim ćemo smesu za koru istresti u pleh i stavit ćemo u prethodno zagrejan šporet na 180 stepeni da se peče oko 30 minuta. Mikserom ćemo umutiti 250 g margarina sobne temperature. Sjedinit ćemo ga sa ohlađenim filom. Umućeni fil podelit ćemo na pola.
u dve posude. U jednu posudu dodat ćemo 150 grama otopljene čokolade. Ja čokoladu topim tako što je stavim u dresir veću, zavežem i stavim u vruću vodu da se sama otopi. Ne dodajem ni ulje ni ništa, nego se ona tako otopi u vodi i sečem vrh i samo je jednostavno stavim u fil gdje treba da je dodam. Dobro ćemo izmešati fil gdje smo dodali otopljenu čokoladu. Iz kalupa ćemo izvaditi pek papir, zatim ćemo našu pečenu koru vratiti u kalup. Na koru nanosimo čokoladni fil i razmazujemo. Na čokoladni film premazujemo drugu polovinu fila koji nam je preostao. Za glazuru sam u dresir veći stavila 150 g čokolade i 4 kašike ulja da se dobro otopi, zatim se isekla vrh i prelila preko našeg kolača. Kolač saljam u frižider da se dobro ohladi i stegne, a zatim ga isečem i poslužim. Hvala vam što ste odgledali ovaj video, nadam se da vam se svideo. Ukoliko još niste, pretplatite se na moj kanal i stisnite zvonce da bi bili obavešteni o svakom novom videu. Do nekog novog videa i recepta, ostajte mi zdravi i siti. Voli vas vaša Ivana u kuhinji. Pozdrav svima!